Poštovani mediji, poštovani građani Republike Srbije, danas je utorak, dan kada se postavljaju poslanička pitanja i ja ću u ime poslaničkog kluba Socijaldemokratske stranke, Narodne stranke i u ime svih građana koji već tri meseca širom Srbije protestuju protiv ovog režima i vlasti postaviti poslanička pitanja ovde u holu. Dakle, moja je obaveza da postavljam ona pitanja koja i građani na ulicama postavljaju vladi Republike Srbije, predsedniku Aleksandru Vučiću. Danas je 12. mart, 16. godina kako se navršava ubistvo premijera Zorana Đinđića i posle 16 godina vidimo da svi danas svojataju Zorana Đinđića i to što je on radio, pa čak i oni koji su se veselili tada kada je on ubijen. Ali još uvek ne znamo šta je pozadina političkog ubistva. I shodno tome ja postavljam prvo pitanje ministru unutrašnjih poslova gospodinu Nebojši Stefanoviću. A pitanje se odnosi upravo na to dokle se stiglo sa istragom o ubistvu Olivera Ivanovića. Prošlo je više od godinu dana, slušali smo razne priče, razne najave, predsednik Republike je posle jedne od sednica Nacionalnog saveta za bezbednost rekao da će vrlo brzo srpske institucije rešiti to ubistvo, ukoliko naravno kosovske institucije ne odrade svoj posao, da ćemo to mi preuzeti, ali evo ništa se nije dogodilo. To je drugo političko ubistvo posle ubistva gospodina Zorana Đinđića. Dakle, dokle se stiglo sa istragom i šta preduzimaju srpske vlasti u smislu rasvetljavanja ubistva gospodina Olivera Ivanovića. Jedino što smo čuli do sada o tome jeste to da Milan Radojičić nije neko koji je na bilo koji način učestvovao u organizaciji ubistva Olivera Ivanovića, i to direktno od predsednika Vučića koji je to zaključio na osnovu poligrafskog ispitivanja. Dakle, građani Srbije, njih 50.000 je šetalo na dan ubistva gospodina Olivera Ivanovića i oni zaslužuju odgovor od ove vlasti ko je odgovoran za ubistvo Olivera Ivanovića. Na tragu toga postavljam takođe još jedno pitanje gospodinu Nebojši Stefanoviću, ministru unutrašnjih poslova Republike Srbije, a tiče se pretnji upućivanih Mariji Lukić iz Brusa. Dakle, Milutin Jeličić jutka je 1. marta ove godine u medijima najavio da podnosi ostavku. Danas je 12. mart, do dana današnjeg, osim medijima, ta ostavka zvanično nije podneta ni jednoj instituciji. A da bi on bio razrešen sa te svoje funkcije, pa dovoljno je jedan dan. Da od ovog trenutka kada ja govorim vama, pa do kraja dana 29 odbornika koji sede u Skupštini zatraže njegovu smenu i smene ga do večeras. Dakle, 2. marta je predsednik Republike Aleksandar Vučić rekao da je stranka odlučila da on neće biti više predsednik opštine Brus, da će podneti ostavku. Evo, do dana današnjeg 10 dana je prošlo, čovek još nije podneo ostavku. Umeđu vremenu vidimo da on najavljuje da će postati član Srpske radikalne stranke i možda je to način da izbegne podnošenje ostavke, pa ja sada pozivam sve ove iz Srpske napredne stranke koje su najavljivali da će njega smeniti, da to urade što pre. Jer ako bude prešao Srpsku radikalnu stranku, možda oni više neće moći od njega da traže da ne bude više predsednik opštine Brus. Ali za to vreme Mari Lukić stižu pretnje ubistvom i poređenje da ne prođe kao što je prošao Oliver Ivanović. Pitam ministra unutrašnjih poslova, šta preduzimaju službe i institucije Republike Srbije u cilju zaštite Marije Lukić iz Brusa. Dakle, ta žena je otvorila Pandorinu kutiju, ispričala kako funkcionišu stvari u Srbiji i danas je ona izložena pretnjama koje idu do pretnji ubistvima. I tražim da se hitno sve službe Ministarstva unutrašnjih poslova stave u adekvatnu obradu te njene prijave koje je ona podnela i njene zaštite. I treće pitanje koje danas postavljam tiče se Kosova i Metohije i to pitanje postavljam
predsednici vlade gospođi Ani Brnabić, a postavljam i predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Dakle, prošlo je mnogo vremena od kad slušamo šta smo sve u tokom briselskih sporazuma, pregovora zapravo i posle briselskog sporazuma, dali mi kao srpska strana Albancima, a za to vreme nismo čuli da je Srbija dobila bilo šta. Poslednja stvar koja se dogodila ovih dana jeste platforma koju je Skupština Kosova usvojila i zbog koje smo čuli salve napada i uvreda od strane predsednika Republike, a i gospođe Brnabić, šta su to oni usvojili i kakvu su platformu usvojili. Za razliku od Albanaca koji se bore za svoj interes, mi u Srbiji još uvek za 6 godina nismo razgovarali o platformi Srbije pregovaračkoj u okviru koje bi se razgovaralo sa Albancima, ali smo zato čuli još 2017. godine i 2018. zapravo posle ubistva Olivera Ivanovića, da Srbija neće nastaviti da učestvuju u dijalogu dok se ne nađe ubice Olivera Ivanovića. Ubice nisu pronađene, nastavljene sa dijalogom. Iza toga su usledile takse od 100% na robu iz Srbije, da bismo danas imali platformu i konačno to što su naši nadležni rekli da više nema pregovora sa Albancima. Dakle, ja postavljam pitanje, zbog čega Srpska lista i njeni predstavnici i dan danas sede u Skupštini Kosova i sede u vladi Kosova? Dakle, danas se odluke usvajaju s podršku ljudi iz Srbije, predstavnika Srpske napredne stranke dole na Kosovu. Danas naši ministri i posle svega toga učestvuju u radu vlade Kosova. Oni samo ne dolaze na sednice formalno, a suštinski rade u vladi i zato primaju platu. Zašto naši ljudi sede u vladi koja još uvek nije otkrila ubice Olivera Ivanovića, koja je uvela takse na robu iz Srbije, koja je usvojila ovakvu pregovaračku platformu, koja nije ispunila ništa iz briselskog sporazuma, a mi i dalje sedimo u toj vladi. Predstavnici Srpske napredne stranke sede u toj vladi i sede u toj skupštini. Dakle, sa 61 glasom je ova platforma usvojena. Taj 61. glas je Srbin. Čovek koji se zove Milan Petrović, ako se ne varam. Dakle, zašto ne kažu istinu građanima Srbije, nego ih dovode pred svršen čin i onda će reći da, bolje da potpišemo i predemo deo teritorije Republike Srbije, nego da idemo u nove ratove, a već će Aleksandar Vučić napraviti sa svojim koalicijnim partnerima Ramušom Haradinem i Hašimom Tačijem neki novi scenario kako bi građani Srbije što lakše i bezbolnije prihvatili tu stvar, a to je da se odreknu i svog naroda i svojih građana koji žive na Kosovu, a i svoje teritorije. Je li ima nekih pitanja možda? Ne, nije, on ne, nije poslanik Srpske liste, on je samostalni. Bio je ranije poslanik Srpske liste. Tako je. Slobodan Petrović, da, Slobodan Petrović. Pa svako donosi odluke za sebe. Ja imam obavezu prema građanima koji protestuju svake nedelje širom Srbije da u njihovo ime ovde u holu postavim određena pitanja kao opozicioni poslanik. Mi ne učestvujemo u plenumu u zvaničnom radu Skupštine, ali to ne znači da ne možemo ovde postavljati pitanje i osvrtati se na sve one važne teme sa kojima se danas uočavamo. I na tragu toga hoću da vam kažem da smo juče dobili saziv za novu sednicu Skupštine Republike Srbije, koja će biti održana sledećeg utorka, i prvi put na dnevnom redu su se našle 2 tačke koje su na zahtev opozicionih stranaka u ovom trenutku opozicionih, barem je to tako formalno, to su Liberalno-demokratska partija i Liga socijaldemokrata Vojvodine. Dakle, oni su podneli
zahteve za održavanje sednice sa dve tačke, a tiču se obe se tiču Vojvodine, jel te? I to jesu jako važne tačke i pretpostavljam da je to način da te poslanike koji su podneli, jel te, taj zahtev vrate u salu i da se priča o nečemu što se nije pričalo dobrih 13 godina vezano i za finansiranje Vojvodine i vezano za deklaraciju o Vojvodini. Nećemo učestvovati na toj sednici 20. marta, zato što ta sednica predstavlja još jednu nizu farsi. O tome smo mogli mnogo puta do sada da razgovaramo. To se nije našlo na dnevnom redu, kao što se nije našlo na dnevnom redu ni pitanje Kosova. Ovo je trik da vlast ponovo vrati opoziciju u skupštinske klupe. Mislim da to neće ovog puta proći, izuzev naravno ovih koji će učestvovati, a to su podnosioci zahteva za sagazivanje te posebne sednice i oni će sa Šešeljem nastaviti da rade, pretpostavljam, sa partijama vlasti. Pa to najbolje oslikava prave razloge zašto smo mi u stvari napustili skupštinska zasedanja. Jer skupštinska zasedanja su izgubila smisao, jer se o važnim stvarima nije moglo raspravljati, to se nije moglo naći ranije na dnevnom redu, a sada kada nas nema u skupštinskoj sali, sada može da se raspravlja o Vojvodini. Pa mene ne bi iznenadilo danas da oni u nekom narednom periodu zakazuju posebnu sednicu vezano za pregovaračku platformu vezano za Kosovo ili neku bilo drugu koju stvar koju smo mi tražili da se nađe na dnevnom redu, a nije se našlo. Dakle, vlast je dokazala da sve ono o čemu smo mi govorili, a to je urušavanje ove institucije kroz fantomske amandmane, kroz zloupotrebu poslovnika, kroz praktično urušavanje debate i demokratije u ovom domu, to su dokazali da zapravo su im radili ciljano i da sada kada nas nema, moguće je da se na dnevnom redu nađe i neke tačke kao što je pitanje finansiranje autonomne pokrajine Vojvodine, a ne bi me začudilo da se nađe ni pitanje Kosova sada na Skupštini. Ako bude tema Kosova u plenumu, pošto smo mi već duže vreme unazad zahtevali da se ta tačka dnevnog reda stavi na skupštinsko zasedanje, onda ćemo doneti odluku kao što smo doneli odluku o bojkotu, jer to je jedno jako važno pitanje i zahteva zajednički odgovor svih nas. Pa ušli bismo i zbog Vojvodine, ali ovaj ambijent danas u kome se donosi bilo koji zakon, nije ambijent da mi možemo imati kvalitetnu raspravu iz koje će proisteći i kvalitetni akti. Dakle, mi smo imali situacije da smo jedan isti zakon po tri puta godišnje usvajali, zato što se usvaja po hitnoj proceduri, bez adekvatne rasprave, zbog ukinute rasprave u pojedinostima zbog fantomskih amandmana i sad se isto radi sa zakonom o Vojvodini. Što se tiče Kosova, mi smo sada na ivici i to prevazilazi bilo koje drugo pitanje ili bilo koji drugi zakonski akt. Što se tiče finansiranja autonomne pokrajine Vojvodine i deklaracije o Vojvodini, to je moglo još pre 3, 4, 5, 6 ili 7 godina da se usvoji. Moći će i ukoliko bude bio loš dokument da se ponovo taj zakon usvoji ili ta deklaracija, ali što se tiče Kosova, mislim da tu više nemamo vremena i da se sad nalazimo na ivici i da tu ne možemo da čekamo da se nešto drugo dogodi. Tražit ćemo, naravno, ukoliko vlast nastavi sa izdajom, tražit ćemo njihove ostavke i njihovu smenu, to je naše legitimno pravo. Hvala vam.